Zdenka Bajec se ponekad upita čime je sve to zaslužila. Čitav život je radila kao nastavnica muzičkog vaspitanja. Ono malo što je sa svojim suprugom uspela da odvoji na stranu, uložili su u finansijski fond Mariborske biskupije zvani Zvono. Smo se odločili za Zvon. Rešili smo da sve investiramo u Zvono, jer to je bilo crkveno preduzeće. Smatrali smo da je crkva poštena, da pazi kako postupa sa novcem. Tako je čitava naša porodica investirala u taj fond. Moj suprug, ja i moja ćerka, ali i naši prijatelji. To smo zajedno odlučili. Smo pač skupaj se odločili za to. Mariborska biskupija osnovala je investicione firme Zvono 1 i Zvono 2 nakon što je Slovenija stekla nezavisnost. Crkva radi kao preduzeće, pozajmljuje novac i ulaže ga u građevinske koncerne, pivare i telekomunikacione firme. Posao dugo ide dobro, ali Sloveniju pogađa finansijska kriza i on se raspada kao kula od karata. Zvono 1 i Zvono 2 odlaze pod stečaj. Mi smo pač čakali. Mi smo jednostavno čekali. Mislili smo da je to naša ušteđevina za starost. A onda je odjednom došla vest da se sve raspalo, da je propalo, da nemamo više ništa. Da ne bomo tega nič imeli in tak naprej. Koliko novca su prokockale crkvene holding firme? Niko ne zna tačno. Govori se o 800 miliona evra. Ko je kriv za propast? Menadžeri fonda ili predstavnici same crkve? Ni to nije pravno razjašnjeno. No odgovor iz Vatikana je bio vrlo jasan. 3 biskupa morala su da podnesu ostavke. Slovenački stručnjaci za crkvu smatraju da je to pokušaj Vatikana da tim primerom zastraši druge potencijalne špekulante iz redova crkve. Sem osebno mnenja da nista... Smatram da oni nisu u tolikoj meri bili upleteni u sve to koliko je oštra ispala ova kazna. I u Nemačkoj je bilo biskupija koje su bankrotirale, ali zbog toga nije morao da podnese ostavku ni jedan kardinal ili biskup. Mislim da su ovde posredi intrige i informacije koje Vatikan nije dobro proverio. Za informacije ki niso bile dovolj jasno preverjene strani vatikanskih uradov. Mnogi smatraju da su svetovni menadžeri investicionih firmi do sad suviše dobro prošli. Rolando Krajnik je biznismen koji je u Zvona uložio nekoliko desetina hiljada evra. Telih par škofov je odstopil, se pravim, to je kapla u morje. Par biskupa su podneli ostavke, to je par kapi u moru. Šta je sa direktorima Zvona koji su pogrešno investirali novac znajući da je to bilo pogrešno? Njih niko nije kaznio. Ja nemam više iluzija. Jedno vreme sam bio kivan, a sada mogu samo da kažem šta ćeš. Tako to ide. Celjski biskup Stanislav Lipovšek, u čijoj nadležnosti je sada Maribor, ne poriče odgovornost crkve za loše finansijsko poslovanje. Na posledku desetine vernika su izgubile sve što su imale. Kada dođe do ovakvog kraha, kao što se desilo sa Mariborskom biskupijom, onda je za to kriva ljudska slabost. Neki nisu dobro računali, možda ih je fantazija previše ponela. Ki so fantazirali malo preveč. Ljudi u Sloveniji su razočarani. Izgubili su poverenje u crkvu. Crkva je htjela da se bavi biznisom kao da je neka firma, umesto da se stara o moralnim stvarima. To nije u redu. Sada ljudi gube veru u ono što je dobro u crkvi, jer se sve vrti oko novca. Crkva treba da vrati novac ljudima. Tako to vidi i Zdenka Bajec, ali odavno već ne veruje da će se to desiti. To za mene nije crkva, to nije Bog, to su obični prevaranti. Meni su to ljudje, ki su goljufi. Zdenkin suprug u međuvremenu je umro. Sa penzijom od 500 evra ona nekako sastavlja kraj s krajem. Rezervi nema. Tako je kako je, kaže. U Mariboru su najveći gubitnici vernici.